toliko sporo dan prolazi. Ne, ne, nije trenutno. Ovo je stanje već... tri meseca sam već ovakav. Kaki, Bane, brzo. Život mi se smuči. Meni šta što ne možeš. Maco, da li bi mi pokazala zlatnu ribicu da malo se raspoložim? Pao sam u depresiju. Ne bi. Ne, pita Janu. Koga? Anu. Njenu sam već video. Ajde, beži, Miki, ne bi me smuči. Paš drugarski onako. To više tako ne stoji, a da ga vrati isto ne može. Znači, sve su bi trkeljisali. A šta kad niti imam hranu, ništa nemam? Neko je tad, brate, neko je posle toga.